Znači evo ovdje u ovom delu nema vode. Sad podignemo ruke da vidimo malo dalje gdje ima. I evo raklje se vraćaju nazad, znači negdje nazad je voda. Mora se vratimo nazad da odredimo centar. Da bi usred livade ili na nepristupačnom stanovitom terenu pronašao vodu, Ivica Anđelković iz Gadžinog Hana koristi samo rašlje od vrbe. Za vodu raklje su najbolje od vrbe. Znači, bilo koje vrbe može da se uzme raklja, dobra raklja, da nije ono jednostranesta, da su podjednake ove strane i iskustvo. Tu je baš ovdje. Na terenu Ivica kaže veoma brzo pronađe vodu. Meni raklje pada na daljini, ja dođem, odredim, prvo mora da se odredi centar iz više pravaca, tačno mora da se ustanovi, znači, centar, onda se pomeriš na osnovu svog dugog iskustva, ja odredim i dubinu. Koliko vode ima, ovaj čovjek određuje na osnovu toga koliko brzo se štap povija ka zemlji. Ja uvek čvrsto držim raklje, znači, to mogli ste da vidite, raklje vrlo jako držim, da ne bi sam nešto reagovao. I onda ako raklja pada jako, onda je jača žica. Ako polako pada, onda nije, ima voda, ali nije toliko jaka. Što kasnije ljudi koji buše bunar i potvrde. Ovom prirodnom alatu u rukama majstora zaplanci najviše veruju kada se traži voda. Čovjek i nalazi vodu, još nigde nije omanuo, tako da iz opravdanih razloga njemu veruju. Sa raznoraznim sredstvima, sondama i ostalim merilima su pokušavali pa su promašivali. Kad je on došao sa svojim rašljama, uvijek je vodu nalazio. A kada se pronađe glavna žila, kako to kažu rašljari, mesto se obeleži i njihov posao je gotov. Sada samo treba kopati na označenom mestu. Iz Niša, Zoran Radenković, Televizija Pink.